I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo 1631. zadatak iz Demidovićeve zbirke, koji glasi potrebno je naći integral od 1 minus x kroz x pa sve to na kvadrat dx, to je dalje jednako. Dakle, ovde imamo ovaj kvadrat koji nam smeta i želimo što pre da ga skinemo za početak. Umesto da taj kvadrat bude dodeljen ovoj velikoj zagradi, možemo da ga dodelimo po znacima navoda na ove dve male zagrade. Dakle, napišemo da je to 1 minus x pa na kvadrat kroz x pa na kvadrat, jer ova dvojka će pripadati i ovom x, a pripadat će i ovom 1 minus x. Dobro, dx, to je dalje jednako. Sada želimo ovo da sredimo, ajde nastavit ću, pišem ispod. Dakle, imat ćemo da je to integral od x na kvadrat, prepišemo, a ovo gore nam liči na razliku kvadrata. Dakle, ako neka dođete u situaciju da imate ovako neka dva broja koji se oduzimaju pa sve to na kvadrat, to radite po formuli a minus b pa sve to na kvadrat je jednako a na kvadrat minus 2 puta a puta b i plus b na kvadrat. Ovdje u ovom primjeru ćemo uzeti da nam je jedinica a da nam je xb, i imat ćemo da je to, dakle, 1 na kvadrat minus 2 puta 1 puta x i plus x pa na kvadrat dx, to je sada dalje jednako, integralu od 1 na kvadrat je 1, minus 2 puta 1 to je 2, x samo prepisujemo i plus x na kvadrat i dole imamo x na kvadrat dx. Sad ovaj integral rastavljamo na tri integrala, ovaj će biti prvi, ovaj će biti drugi i ovaj će biti treći. Dakle, to je dalje jednako. Prvi integral je integral od 1 kroz x na kvadrat dx. Sljedeći integral je minus integral od 2x kroz x na kvadrat dx. I na kraju imamo integral od x na kvadrat kroz x na kvadrat dx. To je sada dalje jednako. 1 kroz x na kvadrat, tu želimo da izgubimo razlomak. Gubimo razlomak tako što ćemo ga napisati da je to x na minus 2 dx. Minus, ovde možemo da skratimo x i ovaj kvadrat, dakle skraćujemo po jednu x i ostaće nam da je to 2 kroz x. A tu dvojku možemo i da izbacimo ovako ispred, pa će to biti da je 2 integrala od 1 kroz x dx i plus, ovde imamo x na kvadrat kroz x na kvadrat, možemo da ih skratimo sa x na kvadrat, gore ostaje 1, dole ostaje 1, dakle bit će plus integral od 1 kroz 1, a integral od 1 kroz 1 to je, da kažem, ajde 1 dx. To je dalje jednako. Ajmo sad da razmutimo formule u ovim primjerima što nam se javljaju koje ćemo upotrebljavati. Prvu formulu koju ćemo upotrebljavati da je integral od x na alfa dx jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1 plus c. Ona će nam trebati za ovaj prvi integral. Za ovaj drugi integral će nam trebati formula od 1 kroz x dx. To je jednako ln apsolutna vrednost od x plus c. I treće, kad imate integral od 1 dx, da je to jednako x plus neka konstanta c. Dakle, kod ovog prvog integrala primenjujemo ovu prvu formulu, s tim što ćemo umjesto alfa pisati minus 2. Dakle, to će nam biti x na minus 2 plus 1 kroz minus 2 plus 1. Minus 2 prepisujemo, a integral od 1 kroz x dx je ln apsolutna vrednost od x. To, konstantu c ćemo pisati na kraju. Izbjegli smo, pišemo kod ova dva integrala i na kraju imamo integral od 1 dx. To će biti na kraju x plus neka konstanta c. To je sada dalje jednako. Imamo ovde x na minus 2 plus 1, to je x na minus 1, kroz minus 2 plus 1, to je minus 1, minus 2, ln apsolutna vrednost od x plus c. I sad samo ovo još malo da sredimo. Dakle, ovo minus 1 izbacimo, o jedinicu ne moramo više ni da pišemo, minus izbacimo ovde ispred, pa će to biti minus x na minus prvi, možemo da napišemo kao 1 kroz x, i minus 2 ln, apsolutna vrednost od x plus c. Evo, to sad može malo da se
složi da se lepše napiše, lede, ja ću ga ostaviti ovako. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da ga lajkujete, preporučite drugima i da se pretplatite na naš kanal, a mi se vidimo uskoro u nekom novom videu. Pozdrav i sve najbolje!